U 22. kolu Srpske ligi istok radnički ubedljivo sa 4-0 sa vlado ekipu jedinstva iz Paraćina. Već posle prvih 12 minuta bilo jasno da će Beli osvojiti bodove. Prvi gol posle kornera koji je izveo Adžibava postigao Aleksa Kostić-Milutinović u petom minutu. 7 minuta kasnije na 2-0 je Petrov. Gosti su najbolju priliku imali u 27. minutu preko Tudorovića, koji nije pogodio iz izgledne pozicije. U nastavku Radnički je rutinski privao susret kraju. Treći gol postiga kapitan Ristov u 57. Na konačan rezultat radnički jedinstvo Paraćin 4-0 postavio je Nemanja Mančić u zaustavnom vremenu. Sjajna igra i pobjeda belih prava je šteta što je u feri korektnoj utakmici Đurović u prestrogo pokazan žuti karton pa će zbog suspenzije propustiti derbi u Leskovcu. Čestitke momcima stvarno na dobroj predstavi, na, na, na angažovanosti, na dobroj igri. Lepim akcijama, što kažete, ne bi ništa tu dodao previše, ispunili su sve ono što smo, što smo tražili, znali smo da igramo sa ekipom koja možda bude jako nezgodna u tranzici, isprekida da nas ugrozi, međutim sve smo to iskontrolisali onako kako treba, sem jedne prilike koje su imali u prvom polovremenu glavom, posle centar šuta, mislim da sve ostalo je bilo pod našom kontrolom i da smo i kroz igru i kroz ove lepe akcije golove potpuno zasluženo povedili. Dubočica je sa 5-2 savladala SFS sa Borac, tako da su dve ekipe izjednačene na čelu tabele sa po 52 boda pred derbi sezone u kome će Dubočica biti domaćin radničkom narednog vikenda najverovatnije u Mrštanu.